10 časova, dragi slušalci, i 2,5 minuta. Tamo pre nekih mesec dana smo u jednom razgovoru sa našim prijateljima, to slobodno mogu da kažem, nadam se da se neće ljutiti, iz Komunalca, dogovorili da krenemo u jednu akciju, da pokušamo, mada smo to i do sada činili, ali je to išlo sporadično, u onom smislu da pokušamo da, kako mi to kažemo, pomeramo svest ljudi, da razumeju da je ovo sredina u kojoj žive, da mi nemamo neku drugu kombinaciju, nemamo neki drugi grad i nemamo neku drugu sredinu i da pokušamo da sve to čuvamo na način koji je najbolji mogući da bi se ipak živelo dostojno ljudi. Ja želim ovog jutra da pozdravim, najprije ću ispoštovati damu, naravno, gospođu Nadežu Avžner, doskora direktorku, sada zamjenicu direktora javnog preduzeća Komunalac. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. I gospodina Bobana Tolića, koji je sada direktor, izabran na legalnom, javnom, mnogo najavljivanom konkursu. Gospodine Toliću, dobro jutro i vama. Dobro jutro. Čujem da je bilo teško, da ste polagali kao u školi. Pa, bilo je, ko nije probao, ne zna, mnogi su probali, pa nisu položili, ali bilo je. Ali je bio korektan izbor i mislim da treba biti uporan u tim proverama, možda treba dodati još neka pitanja, još neke stvari za proveru i birati ljude koji znaju materiju i koji mogu da rade te poslove. U narodu je nekako umreženo mišljenje, da, direktor važi, da nije nikakav problem, ali nije to baš tako i super je što ima tih provera, treba da ih bude još više. Gospodin Avžner, vi i gospodin Tolić godinama ste na čelu ove kuće koja postiže izuzetne rezultate, ostvaruje dobre finansijske i sve ostale organizacione rezultate i ja bih rekao da je to zahvaljujući jednom sistemu koji vi imate, dobre organizacije rada, razumevanju, poštovanju svojih radnika i da se sve to na neki način odražava i kroz one konačne rezultate koje mi vidimo. Tako je. Pre određenog broja godina smo odlučili da imamo jedan dobar, profesionalan, ljudski, zdrav, timski rad i kao što imate prilike da vidite iz godine u godinu se naše poslovanje može da vidi od svih struktura, može da se primeti u samom gradu kako je poboljšanje svega onoga što Komunalac zaista svojski želi da poslovno i profesionalno odradi na nivou. Zadovoljna sam i više od toga, ja sam imala odličan tim i nadam se da će apsolutno još bolje biti. Čovek koji vodi firmu sada je potpuno u poznatosti sa problematikom, dao je sve od sebe, isto kao i naš tim kompletan i jednostavno ne očekujem ništa, ni pola nivoa od jednog malog postotka da bude gore, nego sam sigurna da će biti, ako ne mnogo bolje zbog situacije u celoj zemlji, ali bar na jednom opet zavidnom nivou kao što je bilo i do sada. Gospodine Toliću, bio sam u prilici da u posljednjih mjesec dana u nekoliko navrata budem u vašim prostorima, vidim da se tamo dosta toga sređuje, da se uspostavljaju neophodni uslovi za rad vaših ljudi, ali ono što sam uočio, što je jako bitno, što je Srbiji potrebno, to je da postoji radna disciplina, da postoji razumevanje među ljudima i da na neki način postoji ta podela rada i da sve to funkcioniše na način koji je jako značajan, da bi ovako raznovrsna firma koja ima različite, vi ste sad dobili umiraz još neke delove da radite, tako da na neki način ta funkcija tog mozaika je za sada veoma dobra, u ostalom to se vidi. Pa jeste, Komunalac je stvarno jedna kompleksna firma. Pričali smo skoro, ali ajde da pomenemo opet. Ljudi ne doživljavaju Komunala, čini mi se. Ne, namjerno želim sad tu stranu da potenciramo da bi mogao da posle toga pređem na ono što je. 14 je komunalnih delatnosti, to su delatnosti od nekog opšteg interesa, definisane zakonom. Od tih 14, 9 radi javno preduzeće Komunala. Dakle, 9 komunalnih delatnosti, 9 delatnosti od opšteg interesa radi Komunalac. U mnogim gradovima su to 5-6 posebnih firmi, ovdje je to sve u jednom i tih 5-6 koje su posebne u nekim gradovima sve rade zajedno, odnosno odvojeno, sve rade sa gubitkom, mi smo
skupljeni u jednu firmu i dalje iskazujemo dobit, radimo korektno. Ja sam stvarno zadovoljan. Mogu se nalaziti greške, ajde fudbalski pobedimo 5-0, pa opet nađemo neku zamerku, pa je moglo 7-0, ali sam u globalu zadovoljan i jednu takvu firmu sa puno delatnosti možete voditi samo na taj način, upravo da svako zna svoje mesto u firmi, da svako zna svoj zadatak i normalno da svako to što mu je zadato odradi korektno i na vreme, i mi pokušavamo da tako funkcionišemo. Sad je pitanje na kom smo nivou i dokle smo stigli s tom organizacijom, ali mislim da je pristojna, da je sve bolja i bolja, da ljudi posebno sad u ovim teškim vremenima, eto, svaka treća rečenica nam je teška vremena, teška vremena. Ali tako je, kada se teško dolazi bez posla, do posla, a lako ostaje bez posla, mislim da su ljudi još više ukapirali da trebaju, bar oni koji imaju posla, da tu rade korektno, da dadu sve od sebe, da bi i sačuvali firmu i sačuvali sebe na tom poslu. Tako da, eto, pokušavamo da budemo jedna korektna firma sa nekim standardima i van naše države, da ne zbog toga što su to neki evropski ili strani standardi, već zbog toga što jedino na taj način može da se korektno funkcioniše. Mislim da za sad uspevamo, a šta će nam doneti buduća vremena i nama kao firmi i Srbiji, to je sve jedna velika nepoznanica. Gospođa Auzer, kao zajednički imenitelj svega ovoga što vi radite, je ipak neka poruka, odnosno suština toga je kultura življenja. Čak i ovo novo što ste dobili, i parking servis, i ovo sređivanje javne rasvete, i to ima direktan odnos sa tim kako se ponašamo, kakav odnos pravimo. Dakle, sva vaša nastojanja dobacuju tamo gde je potrebno, da živimo u sredini koja je dostojna ljudi. To ste vi sa vaše strane kao neku radnu obavezu ili zadovoljstvo ili proizvod organizacije rada razumili i to činite. Međutim, ovom akcijom o kojoj ćemo sada da govorimo, mi smo želeli da pokušamo da sad nas, koji živimo u ovom gradu i zbog kojih komunala se organizuje na način na koji se organizuje, da pokušamo da sad delujemo malo i na još jedan način, a to je da ljudima skrećemo pažnju, da čuvaju sredinu u kojoj žive, da sarađuju sa vama, da ne lome ono što napravite, da ne bacaju niša u ono što postavite, da ne bacaju smeće pored kontejnera i tako dalje. Tako da, vama kao dami esteti, da ja to volim uvijek da kažem kad razgovaram sa vama, jer ste Piroćanka koja je odavde izašla, da tako kažem, sve te poruke su veoma značajne, ne samo zbog toga da nema smeća pored kontejnera, već u kontejneru, već i ajde da pokušamo da to ne radimo zato što smo razumeli da to ne treba da radimo. Eto, ovo je nešto ti si sve rekao. Moram da napomenem pod broj jedan da je javno preduzeće Komunalac veoma, veoma svesno svoje društvene odgovornosti i da zaista godinama unazad veliki trud i napor i puno energije ulaže u ono što radi. Znači, kod nas nije rešenje odraditi fizički svoj deo posla, što je sasvim u redu. Mi imamo jedan pogled koji je mnogo, da ne kažem godina, ali poprilično vremena ispred nas. Mi želimo da sredinu u kojoj živimo oplemenimo do te mere da svo kompletno okruženje bude zadovoljno, da vlada jedna pozitivna energija, da ono što je lepo sačuvamo, ono što nije doradimo da bude svima, dakle potpuno ne lični interesi, nego interesi svih nas. I zaštita prirodne sredine i same prirode, od koje naravno svi zavisimo, i ono truda koliko uložemo za stvaranje novih površina, za čišćenje, za oplemenjivanje prostora, za organizaciju rada, to naravno moramo da damo svojim primjerom, što se nadam intenzivno i činimo. Mi imamo odličnu saradnju godinama unazad i trudimo se, ali smo usamljeni uglavnom u tom delu, pa nam ovakva akcija baš je dobro došla da eto malo i šire povučemo neke poteze
od saradnje sa vrtićima, znači od uzrasta onog najmanjeg. Odakle bi trebalo da krenemo, da? Pa do penzionera, recimo, eto da tako kažem, kroz celu životnu dobu smo mi u kontaktu sa raznim institucijama, znači i vrtići, škole, mesne zajednice, grad naravno, građanstvo, crkve, manastiri, po tome smo poznati. Znači, ne da bi reklamirali sebe kao komunalac, nego jednostavno smatramo, možda zato što smo deca prosvetnih radnika, pa nam je to nekako kroz gene potpuno prirodno i potpuno rasterećujuće i gospodinu Toliću i meni. I sa zadovoljstvom mogu da kažem da to uopšte nije lako, ali da je jako, jako veliko zadovoljstvo kad od svega toga vidite na kraju da ipak idemo korak napred u nekom našem razmišljanju i u nešto što je najprirodnije, najzdravije, da postoji puno, puno ljudi koji žele da to sačuvaju na neki način i da, eto, prenesu i na druge. Gospodine Toliću, mi smo želili ovom akcijom da zaokružimo sistem, da tako kažemo. Sad imamo regionalnu deponiju gde se na onaj neophodni način skladira, deponuje smeće. Imamo vas koji ste, da tako kažem, produžena ruka ili jedan sistem koji direktno utiče na sredinu u kojoj živimo u pozitivnom smislu, i imamo sugrađane. Mi smo želili da zaokružimo taj sistem u onom smislu da skrenemo Piroćancima pažnju, da na neki način pokrenemo njihov način razmišljanja, jer što se tiče tog tehničkog dela, i kadrovski i tehnički i kompletno organizacioni, vi ste u prilici da budete, da tako kažem, tu pored nas, da budete tu pored njih. E sad su oni na potezu. Ili su i do sada bili na potezu? Pa jeste, ja stalno pričam da našeg uspešnog posla nema bez saradnje sa građanima. Dakle, mi smo na istom poslu. Svi smo tu zbog njih. Tako je, i svi smo na istom poslu. Namjera svih treba da bude da živimo u jednoj lepoj i pristojnoj sredini. Dakle, ako neko nema tu želju, onda smo svi mi u problemu, ali se ja nadam da je takvih ljudi malo. A ovom akcijom smo hteli malo da ih onako animiramo, da ih razmrdamo, da ih opet podsjetimo na tu tezu da je obaveza na svima nama i da treba da nam bude lepo i da trebamo voditi računa o svemu, da se i na ulici ponašamo kao u dnevnoj sobi ili u spavaćoj, u kuhinji, dakle kao u našim kućama, da vodimo računa gde šta radimo, gde šta bacamo, i da eto, se opet sa njima nekako čujemo, da opet na neki način, makar kroz ovaj medij, porazgovaramo, da i mi kažemo nešto šta mi mislimo, da oni kažu šta oni misle, da istaknute dobre primere, da pokažu te loše stvari, da i to vidimo i mi i oni. I tu kod vas na sajtu ima dosta toga, pa ko to želi da pogleda može da vidi. I na kraju da kroz neke nagrade koje su, eto, više simbolične nego i nešto veliko, ali ipak pokazuju da neko, a u ovom trenutku smo to mi s ove strane, ima želju i da nagradi i da pohvali i da pravimo taj neki zajednički nastup i da imamo taj kontakt. I eto, to je bila namera, da malo utičemo na svest, da malo razmrdamo ovaj naše vijuge i da na kraju neke ljude, neka sela u kojima su također neki stanovnici, na neki način nagradimo, eto, da to na kraju ima nekog efekta. Pa će valjda to dati neki rezultat. Namera je da iza toga stoji neki rezultat, da se nešto pomeri naviše. Koliko će se to desiti i koliki će pomak biti, vidjet ćemo, ali nikad ne treba žaliti potrošenu reč za apsolutno nikad, takvim nekim apelom i za željom da se malo razmrdamo i razigramo. Na kraju krajeva i mi smo građani. I mi koji smo u komunalcu, mi smo apsolutno se ne razlikujemo od ljudi u Pirotu, samo što smo, eto, u situaciji da mi organizujemo i da ste u dvostrukoj ulozi. Jeste. Mi sa našim porodicama, to je negde 1000 ljudi.
Tako je. I mi smo u toj nekoj dvostrukoj ili trostrukoj ulozi, želimo da afirmišemo ono što radi komunalac, da bi to razumeli. Želimo sa naše strane da delujemo kao radio koji želi da skreće pažnju, da edukuje i naravno želimo da pokrećemo vas da se uključite. Moram da kažem da je veliki broj vas se javio, da smo dobili veliki broj vaših fotografija, čak i video materijala. Ima pozitivnih primjera, što je dobro, ima nažalost i onih drugih koje takođe možete vidjeti na našem portalu i ja se nadam da će ova akcija trajati i da ćemo biti u prilici da manje imamo fotografija sa negativnim porukama, a mnogo više fotografije sa onim drugim porukama. Sad još uvek pravim taj dramski efekt, neka ja, sačekaj. Ljudi misle da to što je u redu i što je lepo, ne da je to normalno da. I onda ga ne treba nešto posebno isticati, a ovo što je ružno, to treba pokazati, pa su možda zbog toga slali više ovih moguće loših slika nego lepih. Kada smo se dogovarali, mi smo dogovorili da imamo skoro sve segmente, pa ću vas samo zamoliti da prođemo kroz to na što smo bacali akcenat, kako je rekao gospodin Tolić, prvo da vidimo kako se ponašamo u svojoj kući, u svom dvorištu, pa onda izlazimo. Ja ću vas zamoliti samo da prođete, da pomenemo sve te segmente na koje smo obraćali posebno pažnju. Ostalom, mi u tim delovima živimo. Tu se pokazujemo. Hoćeš ti da? Vi, a gospodin Tolić će kazati posle... O nagradama. O nagradama, da, koja je dobijena. Evo, mi smo otprilike ovako videli. Nagrade javnog preduzeća Komunalac Pirot za, recimo, najuređenije dvorište, najuređeniju ulicu, najbolji procenat naplate u Tijabari, najbolji procenat naplate, znači, jedne ulice ili jedne stambene zgrade, Tijabara, Pazar, sela, najuređenije selo, i najuređenije školsko dvorište. To je najurednije platišu selu. I najurednije platišu selu, da. To je kao neki bio okvir. A iduće nedelje ćemo vam nešto reći o... To ćemo na kraju, to je predivna akcija koja će vam pratiti. I plus najuređeniji prostor oko zgrada. Sad, dragi slušalci, vi koji pratite portal, ovo ide direktno i na našem portalu kao video prenos. Naravno, vi koji ste dobitnici, od ponedeljka ćemo se dogovoriti na koji način će se preuzimati nagrade. Naše kamere, naše novinare će biti tamo, da li se to bude radilo u komunalcu ili se bude radilo na terenu. Sve ćemo to snimiti i na takav način afirmisati sve te ljude koji su uradili nešto dobro za sebe, za svoj grad, za okolinu u kojoj žive. Gospodine Toliću, vi ćete sada biti u ekskluzivnoj prilici da nam kažete i ko su dobitnici, ali i da kažemo, zajedno možete da nam kažete i šta ste odvojili od nagrada, ali pre toga ćemo da čujemo samo kratko one poruke dece. Mi smo napravili neke poruke i najosjetljiviji smo kad čujemo dečicu da nas opomenju o nečemu, tako da sad ćemo to čuti jer to je na neki način, ja se nadam... Oni to... će naslediti i naš rad i naš nerad, upravo... i naše lepe i naše ružne stvari. E sad, ukoliko budemo radili da naslede više ono dobro, uspeli smo. Tako je. Da li spremno možemo? Ne bacaj svuda smeće, povredit ćeš cveće. Čuvajmo životnu sredinu. Projekat Gde je tvoj prag odgovornosti? Želimo zemlju cveća, a ne smeća. Čuvajmo životnu sredinu. Projekat Gde je tvoj prag odgovornosti? Ne uništavaj ono što nisi stvorio. Čuvajmo životnu sredinu. Projekat Gde je tvoj prag odgovornosti? Zdrava priroda, zdravi ljudi. Čuvajmo životnu sredinu. Projekat Gde je tvoj prag odgovornosti? Zdrava priroda, zdravi ljudi. Pa, sve rečeno. Kažu da je tako, ali... Nadam se da će i u potpunosti biti tako, u ostalom putujemo svetom, gledamo šta drugi rade, zašto to ne bi i mi radili. Gospodine Toliću, izvolite. Evo mi smo... Sad nemamo neki džingl, neke fanfare. Mi smo razmišljajući o ovoj akciji, zajedno smo dogovarali, razmišljali... Juče na portalu imamo i detalje sa sastanka. Da, jeste. Sve je bilo transparentno, da. To je bilo malo opuštenije, pa onako. Da. Ali dobro, razmišljali smo šta to gledati, šta ceniti, šta nagrađivati i onda smo eto, nekako zajedno došli do tog stanovišta da nagradimo najuređenije dvorište i stvarno imamo jedno prelepo dvorište, ljudi koji imaju prilike da preko interneta na vašem portalu, ako
ako ja to ispravno kažem, pogledaju, stvarno trebaju da, da vide to dvorište, stvarno se radi, evo, o prelepom dvorištu, žao mi je što, što nemam takvo dvorište. Svako bi od nas volio da ima takvo dvorište. I, i u dvorištu i tu i vodu čast, i, i stvarno je lepo. I to je dvorište gospodina Vladimira Dončeva. Šta će on dobiti? I mi smo razmišljujući šta tim ljudima da damo, eto, doneli odluku da damo jednu onu veliku kantu za smeće, da se tu prikuplji, da bude zgodnije za transport i iznošenje, jednu malu onu kućnu kantu da, eto, svi imaju u kući, da damo cvetni rasad, da još ulepšamo to dvorište, mada je ono prelepo, ali eto, da ćemo cvetni rasad, to će se dešavati u proleće kada, kada ima, mu je vreme. Ima cveće i kad mu je vreme, tako je, gospodin Dončev će doći do nas, dobiti voucher ili ostaviti adresu, javiti se ponovo, bit ćemo na kraju i prijatelji sa njim, jer je stvarno čovek, čovek za primjer. Mi smo videli dvorište, pa je dvorište za primjer, ali verovatno to potiče od, od, od čoveka, od čoveka iznutra. Tako je, tako da pretpostavljam da ćemo s tim čovekom sarađivati, jer je ovo stvarno lep primjer. Daćemo seme za travu, mada vidim da je njegov travnjak prelep, ali eto, neka se to doseje ili neka se proširi. Ako ima kućnog ljubimca, daćemo hranu za pse. Sad oko nove godine imat ćemo te kalendare, one neke torbice za, za kupovinu ovaj, od, od biorazgradivog materijala, neke olovke, nešto od tog materijala ćemo također dati. I eto, to, to je, je to za početak. To je to, nije to ništa previše, ali ipak lepo zvuči da se kaže da je Vladimir Dončev bio korektan prema sebi i svom dvorištu, a pretpostavljam da se tako ponaša i na ulici, pošto je ispoštovao sebe i svoj deo, mislim da, da je tako i, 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 u drugim, i u drugim prostorima. Dakle, i lepo je da se čuje ime i da vas neko pohvali, makar bez, i bez ovih nagrada. Kako je. Dakle, Vladimir Dončev, to je dvorište u naselju Sarlah, je dobio nagradu kao vlasnik najuređenijih dvorišta. I mi ćemo, imamo i mail njegov, uputiti informaciju kada može dođe i tako da, je da se javi kod nas, da preuzme, da. Pošto mi nemamo ovaj adrese. Sve podatke imamo, da će, napravit ćemo kontakt. E sad, najuređenija je ulica. Pa tu smo donuli odluku da, da bude ulica Boška Buhe. Ovaj, moram ja da kažem, vi to možda nećete kažete da, ste, da je komunalac umešao prste tamo, da ste da, dosta toga uradili jest, vi, jest, ali ljudi su čuvali to i to je jako bitno. Sređivali smo tako, da. Sređivali smo i to je sveže napravljeno. Ovaj, ljudi su poštovali, čuvali, izlazili u susret kad smo izvodili radove, bili svi zadovoljni, tako da eto, rekli smo da to i insistirali bude, da, da pomognemo da se uradi to. Na, taj, na, da, njihova je bila ideja, njihova inicijativa i tu ćemo šta ćete tom, tom prostoru otprilike to i fali, taj poklon tamam fali, dakle to su klupe, kantice, još neko ukrasno šiblje, još nešto da se visoko raslije doradi. Mi smo uradili to do ovog trenutka, taman će ova nagrada zaokružiti taj prostor da on izgleda stvarno onako kako treba, tako da će se to dodeliti ulici Boška Buhe. I vi ste rekli da ćete tu, ako bude bilo potrebno, poslati vaše radnike da eventualno, ukoliko imaju neki koncept da nešto rade, da pomognu da... Da, to, to, da, to svakako, ovaj, dakle, dakle, to su oni. Dragi slušalci, Boška Buhe. Ulica Boška Buhe je nagrađena za najurađeniju ulicu u mesecu novembru. Ono što smo želeli da, da nagradimo takođe, to je da, da vidimo kakav odnos imamo prema školi, prema prostoru u kojem takođe veliki deo vremena provodimo. I juče jeste tu skoro svi koji su razgovarali, rekli su da je tu konkurencija bila dosta... Pa jeste žestoka. Da. Žestoka. Ale su prilično ovaj, uređene i imaju dosta zelenih površina. I, da. I lepo izgledaju, bar s polja sad. Unutra. Ovoga puta za mesec novembar. Za novembar smo nagradu dali ekonomskoj školi, mada je, eto, kažemo, stvarno konkurencija bila vrlo, vrlo ovaj, žestoka i gimnazija ima prelep park i tehnička škola. Tehnička, dole gospodin Božić i, i... Ali, eto, u ovom trenutku je dobila ekonomska škola.
Šta ste odvojili za njih? Ono jaci o kojoj ćemo na kraju, o kojoj će Nada nešto da kaže, sve škole će dobiti nešto, a ekonomska škola će dobiti još neko dodatno sređivanje, dakle neke klupe, kantice, sređivanje te dvorišne površine, vidjet ćemo šta dole još treba i da se priznanje radi. Da je najuređenija škola u Novembru. Cvetni rasad na proleće i jedno, eto, fino priznanje da je dvorište najuređenije, bar u tom trenutku kad smo ono što gledali. Što ste vi veoma često govorili, a što je sada jako bitno, to je da krenemo, da tako kažem, da budimo svest meštana po pirotskim selima, s obzirom da, nažalost, prošlost govori da je dosta toga tamo bilo drugačije, od bacanja u one potočiće reke i tako dalje, pa do kompletne atmosfere u selu, tako da i ovo što ćemo svakog meseca davati nagradu nekom selu, takođe prilika da ih pokrenemo, ljude koji tamo žive, da čuvaju sredinu, da vi ste svuda skoro posejali, da tako kažem, te kontejnere, i to sad treba bude neki novi izazov za njih. Jeste, uopšte, nevezano samo za nas, vezano uopšte za lokalnu samoupravu, sela imaju potpuno drugačiji tretman i odnos je potpuno drugačiji, tako je. Obraća se velika pažnja u zadnjim godinama na život u tim seoskim sredinama, na uređenje prostora, na podizanje nivoa, infrastrukturnog nivoa, dakle, asfalt, vodovod, kanalizacija, apoteke. Dakle, radi se dosta, obraća se pažnja, sve iz namere da tim ljudima tamo bude lepši i pristojniji život i da ostanu na tim svojim prostorima. Mi smo s naše strane krenuli ove godine sa postavljanjem kontejnera, postavljeno 256, vrlo brzo ćemo, dakle, samo da uđemo u narednu godinu, da raspišemo te čuvene javne nabavke, da prođe ta procedura i vjerovatno negde početkom marta meseca, ja se nadam da će do onda se završi ta procedura, da uđemo još u nekih 15-20 onih većih sela. Nismo išli ovaj potez dole prema Beloj Palanci, dakle Staničanje, Vranište, Crnoklište, Sopot, stalno Crnoklište, Vojnegovac, ovaj permutujem. Tako da ćemo ići taj potez, ostaje ovde veliki mali Suvodol, Ponor, i onda će biti u selima negde oko 400, nešto malo više od 400 kontejnera, a Pirot je 2001. godine imao 420 ili 30 kontejnera. Bravo. Pa sad vidite koji je to pomak, dakle koliko je nekad Pirot imao kontejnera, koji sad ima duplo, sad Pirot ima 800, E toliko sad imaju sela, tako da se ipak mora da prizna da se velika pažnja obraća na higijenu, pa evo sad sve više i na te seoske sredine koje svakako zaslužuju da imaju pristojne uslove za život, i samo usput da kažemo da bi trebali da vrednuju taj naš rad i tu našu želju da im bude bolje, pa da i plate račune. O tome ćemo malo kasnije. Vi ste imali dve, tri kombinacije koje selo da dobije za mesec novembar kao najuređenije selo, i odluka je pala? Pa odluka je pala da bude Bare Čiflik. Bare Čiflik je selo koje je među prvima krenulo sa kanalizacijom, sa sređivanjem infrastrukturnim. Dakle, tu smo više gledali ono infrastrukturno sređivanje. Da. Pa da sad mi dodamo ono malo naše, ono, neko zelenilo, neko stavilo. Malo duše. Da. I, eto, izabrali smo Bare Čiflik. Oni će dobiti žičane kontejnere za plastiku, za pet ambalažu, obeležavanje sportskog terena ili nečeg ako tamo ima. Kad im dođe vreme. Mada Bare Čiflik, mislim da ima već lepo obeležen teren, ali oni su tu napravili jedan lep kompleks, ali ćemo tu isto nešto raditi. Mi smo prošle ili preprošle godine tu sadili veliki broj sadnice oko tog sportskog kompleksa. Dobit će sadni materijal, vidjet ćemo, verovatno će jedan ili dva dana naša cela ekipa otići dole da prođemo kroz selo, da negde pokosimo, negde nešto režemo, da ipak to malo sredimo, i da vidimo ako možemo da formiramo neku zelenu površinu u selu.
pa ćemo to sa ljudima iz Bareče Flika videti šta ćemo i kako dogovorit ćemo, ali svakako sleduje to, formiranje jedne lepe površine, sadni rasad, možda neka klupa, evo žičani kontejneri. Kojih u selima nema za sada? Da, to je, znači, ima prvi, da, u malom broju, znači Temska koja je uvijek bila privilegovana, a naplata im je 31%, oni imaju, ima Sukovo, Belo Polje i ima dole Osmako. Da. E sad, to su nagrade. Naravno, mi ćemo prilikom uručenja nagrada biti prisutni. Pa ja mislim da je najbolje ajde sad da razmišljamo onako svi naglas, da svakako da ćemo mi otići do tih sela, da, i da se do tamo vidimo sa predsjednikom mesne zajednice i da njemu uručimo neku. Tako je. Nagradu i da dogovorimo šta ćemo, a sa zgradama to bi bilo vjerojatno izvodljivo sa predsjednikom kućnog savjeta. Mi imamo da, sad ćemo zgrade, još nismo dobro. To ćemo kad dođe na red. Dobro, samo još nismo rekli za najuređeniju zgradu, prostor. Da, mi smo zgradu, najuređeniji prostor nismo birali, birali smo najbolje platiše. Ako ja dobro vidim ovdje. Ja. Ok. E sad ovako, to sam htio da samo malu najavu, da mi smo htjeli da iskoristimo zajedno sa vama ovu akciju, da pokrenemo ljude i da svoje obaveze prema onome što vi radite izvršava. Iz tih razloga vi ste uveli, da tako kažem, i specijalne nagrade. Pa nama su te nagrade vrlo važne, možda i važnije u rangu, ili ajde da ne kažem važnije, ali neke su u rangu, sigurno. Jer bez te uredne i korektne naplate mi svakako da ne možemo pričati ni o nekoj dobroj organizaciji, ni o nekom velikom, visokom nivou izvršavanja naših usluga. Dakle, pokretač našeg grada su sredstva koja kroz naplatu od građana, od lokalne samouprave, od trećih lica mi prikupimo, i to nam je osnovi za kreiranje programa i za rad u toj godini. I dobro je da i tu damo neke nagrade. Često su bila pitanja, a da vi onima koji ne plaćaju pa na kraju godine nešto oprostite, a šta je sa nama koji smo uredni i tako dalje. Pa smo eto zbog, i malo i zbog toga, evo da kažemo, malo i zbog toga dali i ovu nagradu, koja će biti opraštanje, ili kako sad to da nazovemo, računa za januar i za februar. Ne, tu će se cijeli račun oprostiti. Ideja je da oni dobiju neku godišnju nagradu svakog mjeseca po nekih 15, 16, 17% umanjenje računa, ali nam je to nezgodno da kroz one čuvene kompjutere i ušlo i u program, da to odradimo, pa je zgodnije da to pretvorimo u jedan dvomesečni račun koji neće platiti. A, dobro. Dakle, januar i februar neće plaćati dobitnici ove nagrade. Da čujemo koje su to kolektivni dobitnici. Dakle, teli smo i Pazar i Tijabaru da ispoštujemo, i onda je u Tijabari ulica koja ima najveću naplatu, najbolju naplatu, najbolje su platiše, to je ulica Jovana Skerlića, i imaju procenat naplate 92,13%. Bravo. I dakle, njima će biti, evo ovdje piše, besplatan dvomesečni račun za januar i februar, odnosno nećemo im naplatiti. Evo tu, imaju studiju. Na što nas se javio, to je njegov ulica. Evo, dobro, svakim čast. Nije bilo preko veze. Dakle, velike pohvale njima, a ja sad, nažalost, nisam poneo taj papir, poneo sam oko zgrada, nisam poneo naplatu, ali ima i onih koji su vrlo, vrlo korektni i vrlo korektno izvršavaju svoje obaveze. Ovo je pristojna naplata. Ima i 88, 90, 91%, 87, a ima i 50, 60, 70, dakle, ima i jednog i drugog. I još jedna ulica koja se dali. Nas tiče, ta naplata nije loša, na pristojnom je nekom nivou, i ako može da bude bolja, neka bude, ali ajde bar da ne bude ispod ovog. Da ostane bar na tom nivou, da nemamo većih nekih problema. To je ulica u Tijabari. Tijabara, to je bila ulica Jovana Skerlića, a zgrada je u Ustaničkoj broj 2, nagrada za stambenu zgradu, najboljeg platiše. Oni imaju još bolju naplatu,
93,85% i eto, svakim čast. I njima umanjujete. I hvala im, dakle, i za njih važi isto januar i februar će im biti da. Ulica Jovana Skerovića iz grada Ustanička Brda. To su bili ti Jabarci sada, Pazarci. Naši Pazarci, ulica 8. septembra, da zbog datuma ili ne znam, ali evo tu ispadoše najbolji. Naplata je također velika, vrlo, 93,63%. Hvala im i eto, čestitam im. Da. I za njih važi, dakle, januar i februar. Koja zgrada? Se neće plaćati. I Pazar zgrada, ulica Knjaza Miloša, broj 15. Gde je to Knjaza Miloša? A, to je ovdje u centru, u Češlju. Znači, Knjaza Miloša, broj 15. I ulica Ustanička, broj 2, pošto u tim ulicama ima puno zgrada, da, okay, dakle, okay, jasno znamo o čemu se radi. Broj 2 Ustanička i broj 15 Knjaza Miloša. I oni imaju odličnu naplatu, 93,63%, što je isto s 8. septembrom, što mi malo sad deluje nelogično, možda je neko u kucanju napravio neku grešku, ali im je svakako velika naplata. Da. Identične su cifre iz 8. septembra za Knjaza Miloša, ali dobro. Dobro. Svakako je 92 ili 93%. Januar i februar također i svima se zahvaljujem na... Eto, ko je redovan. I ja se pridružujem, naravno. I treba da su ponosni, dakle, mi im se zahvaljamo, oni treba da su ponosni i na sebi i na svoj komšiluk, jer ovo je jedna grupna nagrada, dakle, jedna odlična grupa, treba da budu ponosni što su tako korektni. Ja poštujem kad ljudi izvršavaju svoje obaveze i u plaćanju i na poslu i svuda, svaku obavezu trebamo odraditi korektno. Kada ste bili ovdje prošli put u emisiji Presnik, vi ste žalili na slabu naplatu po selima. I evo, sad ćemo vam kažem u kojem selu za sada najbolje u tom smislu odgovara, da tako kažem, obavezama i dali ste nagradu jednom selu. Da, pa ja sam se žalio, možda se to nekome nije svidjelo, ali moramo biti otvoreni, iskreni i reći i lepe i loše stvari. Dakle, kako je, tako je. Naplata u selima uopšte slabija, računam da bude bolja. Krenulo se ove godine, prošlo nekoliko meseci, ljudi su uhodali, nisu navikli se na to, nisu, i mislim da će biti bolje. Opet da pomenem da je Temska najslabija sa 31,25%, da je najbolje selo Trnjana sa 72,7%. Oni su dobili nagradu. I oni su dobili nagradu, s tim što treba imati u vidu da su sada otišli novi, skoro novi računi, pa verovatno još nisu pristigli ljudi da plate. Ne, možda pokvara procenat. Ne, možda bi procenat bio bolji, to sam mislio da kažem, jer je sad to zaduženje ušlo, a još uvijek pitanje koliko je bilo vremena da se plati. Dakle, selo Trnjana će imati taj januarski, februarski oprošteni račun i eto, i njima svaka čast. Dakle, mi ćemo... I sela na kružnom putu su uopšte dobra i drugačije funkcionišu i sređenija su i bliže su i... I poštuju raspored iz naših... Puno njih radi u gradu i tako dalje, i tako dalje. Ima tu puno elemenata što dakle, je tako. Tako. Poljska Ržana je imala i ranije iznošenje smeća, mislim da su čak i više plaćali nego sada, mislim, u tom novčanom iznosu. I oni nisu loši, ali su slabiji od Trnja. Dobro. Dakle, mi ćemo se ovo da... A drugi, samo izvinjavam se, znači Trnjana je prva Poljska Ržana dola, ali je Mali Jovanovac odličan sa 70,2%, pa... Da kažemo i to. I njih sve ćemo ove podatke mi staviti na naš portal, tako da će se to vidjeti. Akcija za decembar kreće, tu ćemo se okrenuti više tome kakav je naš odnos i kada je u pitanju čišćenje snega i svega ostalog, kakav je decembar, takav. Dakle, sve čestitke onima koji su dobili nagrade u prvom mjesecu, a da tako kažem, s obzirom na nastojanja koja ima komunalac, vi ste se odlučili da odvojite posebne nagrade, odnosno da to bude na neki način pozitivna provokacija školama da se organizuju, da možda đaci naprave to na čemu ćemo pružena raditi. Pružena ruka. Da, pružena ruka. Pružena ruka, da naprave...
Mi smo i ranije godina smo mi želi da imamo odličnu saradnju, kažem, sa tim naraštajem. Znači, od vrtića pa preko osnovnih škola, srednjih škola, to tako ide, naravno, korak po korak. I radili smo taj neki društveno koristan rad. Nudili smo nešto što bi mogli škole da prihvate i to je bilo dobro. Ali to treba stalno raditi zato što će jedino verovatno tako imati baš onako vidan efekat. Pa smo nevezano za ovu akciju koja će ne samo ovog puta da bude izložena, nego i par puta u toku godine. Predstavnik komunalca, odnosno Đorđe Kolić i mi smo se dogovorili da akciju uređenja školskih dvorišta za novembar mesec osmislimo na sledeći način. Tretirane su 8 škole. Znači, ekonomska, tehnička škola, 8. septembar, gimnazija Vukarađić, Njilan, Duško Radović, Mlekarska škola. Svim školama, ja sam obavila juče razgovor sa predstavnicima tih škola, naš radnik je obeležio mesta gde bi se iskopale jamice za sadnju ukrasnog šiblja, ukrasnog drveća i to je znači samo sadnja dendromaterijala, gde bi sami učenici kopali jamice, vršili sadnju, a mi smo nabavili materijal, iduće nedelje ćemo znači redom po školama. I bit ćemo nadzor. Znači, to je zajednička akcija gde oni malo učestvuju sa tim nekim fizičkim aktivnostima, mi dajemo rasad, dajemo korisne savete, vidimo još šta, eventualno šta treba dodati školi u perspektivi i svi su bili, da kažem, oduševljeni, mislim, predstavnici škola, ne bi trebalo bude nikakvog problema i naredne nedelje bi to završili. Bravo, mi ćemo to pratiti. I to ćemo prepratiti sigurno. A i vidjet ćemo kako... I tu ima puno materijala, da. Tu ima... Ima materijala. Puno šiblja, nešto 136, nešto 89, nešto 137. Išli smo i procenili svakom dvorištu školskom ili ispred šta je potrebno. Koliko tako treba? Da je u zavisnosti da. Od potrebe. Politički, simbolično, pa zasadili smo jedno drvce. Ne, ovo je kombinacija šiblje i drveća da se uklope u prostor koji je već postojeći. Ovde će da sade đaci, a ne političar. I to je mnogo bolje. Budući. Dobro. Eto, to je to. Mnogo hvala što ste bili ovde. Naravno, zajednička akcija, hvala vam što ste prihvatili. Ako mogu nešto samo za kraj. Kako da ne, to sam i očekivao od vas. Neku sekundu. Hoću da kažem nešto o našoj ideji za narednu godinu, pa eto, ljudi malo da se jave, mada mislim da je u redu. Želimo da koja su sad to naselja? Đeram, Radindo, Prčevac, Provalija, valjda je to taj potez, to je negde oko 1700 domaćinstava, da na tom potezu povučemo kontejnere i da im damo kante za smeće, da pored ovih 1700 koje imamo, da damo još 1700, da imamo negde oko 3500 kanti. Kažu da je tako zgodnije, da im je lepše, mnogi su iz tog dela grada tražili da tako uradimo. I evo, ajde, ako nas je neko čuo, pa neka malo prokomentarišu, to je to naša namera da to radimo, pa i da vidimo da li smo baš upravi, da li tu stoji neka podrška, kupili bi još jedno malo ono vozilo i da onda 3500 domaćinstava, dakle to je skoro trećina Pirota, bude sa kantama, da pomerimo ove kontejnere i da njima nekako bude lakše, a i valjda i nama, a da bude čistije do pored, jer se u tim naseljima na toj gradskoj periferiji na obodu stvaraju i deponije i malo je situacija drugačija nego u centru. Pa eto, neka čisto ljudi ovako na vaš portal ili pozivom dadu podršku ili da kažu i nemoj to da radite, možda neće biti dobro. Možemo uvesti da jedna nagrada bude za ta naselja tamo negde kasnije. Dobro, hvala vam lepo, krenuo je ovaj sneg, prvi dan ste uspjeli da se izborite, ne znam koliko su vam pomogli vlasnici lokala i tako dalje, Slavko Ranđelović. Dobro, nije bio jak. Kakva je povratna informacija sa terena? Ma nije, pa sve u redu, nije bio jak sneg. Nije bio neki sneg, ali... Bilo je dosta vode po ulicama, pošto je bilo toplo vreme, pa se to odmah topilo, pa su neki tu davali zamerke, ali... Ulice su takve, oni gajgeri, slivnici, kako ih već zovu, su... tako dimenzionirani, mogu da prime toliko vode i onda treba sačekati nekih sat vremena, dva da to ode, ali ovo je bila igra, tek će valjda biti. Tek će biti. Ali u cijeloj priči je komunalac potpuno bio spreman. Prvi udar, prvi udar, mi nismo znali da li će biti tolika količina snega ili mnogo. Imate sve što je potrebno tamo sladirano. Odmah smo bili na terenu. Ja mislim vrlo korektno, ali je bio slab sneg i nije za neku veliku pompu i hvalu. Biće dana kad bude 30 cm, pa
Ima onda da vidimo šta smo radili. Zvao sam vas pre neki dan za ona vozila da kažete koju reč, ali rekli ste kad stignu onda ćemo... Pa, znači mi smo ih definitivno dobili, zna se i marka, zna se i ko je dobavljač, ja sad baš ne znam, ali znam da smo dobili sad jednog DAF-a ili DAF-a. U našem voznom parku gde ima svega i svačega, samo mi smo imali... A šta će on, zašto će on... Samo je on falio, to je autocisterna. I dobili smo čistilicu Dulevo, mi smo imali i imamo sada Johnson, sad dobijamo Dulevo i to je malo problem sa javnim nabavkama što se... A ta čistilica šta je to? To što ide... Da, to je kao ova što imamo, samo što je malo veća, tako da ćemo imati dve čistilice i gledati da rasporedimo Tijabar i Pazar i da onda to svaki dan ribamo onako da... Da malte ne, nema ni prašine, a koliko evo ćemo uspjeti, to ćemo vidjeti. Evo, Ivana je donela laptop, Vladimir Dončev, koji pažljivo sluša ovo, govora već. Naš dobit. Hvala, najlepše pozdrave redakciji i vašim gostima, prijatno sam iznenađen, čujemo se. Evo, vidite. Okay. Hvala, hvala, jedan divan, jedan lep primjer za sve nas. Svaka mu čast, kad bi svi bili kao Vlada Dončev, bilo bi dobro, ali... Ili njegova supruga, ja sigurno da je to. Bravo, Vlada porodica. Dobro. Dobro, hvala vam lepo. Dakle, Vlada Dončev sa suprugom. Tako je. Da. Hvala vam lepo, evo dragi slušalci, za mjesec novembar čuli ste ko su nagrađeni, bit će sve to objavljeno, dogovorit ćemo se od ponedjeljka način na koji će sve to davati, nešto sada, nešto čekamo proleće. To ćete vi objaviti. Tako. Sigurno. Mnogo hvala i sve najbolje. Hvala i vama. Hvala, i vama.